U toku ovog leta, naravno, kao i svakog leta, moram da kažem, radno, radno i radno. Vrtić Lane, planirano je da se urade sva dečja kupatila, da ih renoviramo, i kupatila za odrasle i, moram da kažem, stolarija, što se tiče kupatila. Udarni je i vrtić, to će biti jula. Udarni je vrtić i Crvenka pa jula meseca i tu imamo, vrlo su stara kupatila, renoviranje kompletno svih kupatila, stolarije na radnim sobama, znači vrata, prozori, sve što je potrebno, jer Crvenka pa sve smo završili komplet, ostalo je još to kupatila. Naravno, u prvomajskom cvetu imamo na prvom i na drugom spratu nedovršeno nešto isto što se tiče kupatila. Tu je sala koju ćemo da renoviramo, fiskulturna. Imaćemo molerske radove na drugom spratu. Nov deo ne, naravno, to smo izgradili, to je novo i počeće od septembra da radi, bit će otvoreno, ali u starom krilu sređujemo zidove. Imamo nov nameštaj za taj deo, gledamo da sprat bude nešto kao što je ovaj nov, koliko možemo da sredimo da to bude nov deo jedan i lepe radne sobe, da možemo decu od septembra da smestimo. Moram da kažem, i uz maj sređujemo dvorište, neven dvorište, kupujemo opremu, jedan dobar deo opreme za centralnu kuhinju. Menjamo stolariju i ulazna vrata centralne kuhinje, što isto zahteva baš ono ceo juli da radimo ovde u Vrtiću Lane. Kuhinja je velika i Vrtić Lane, molerske radove apsolutno u svim radnim sobama, jer prošle godine smo krečili kancelarije za odrasle i hodnik u Vrtiću Lane i centralnu kuhinju, ovog puta radne sobe, i pošto ovde smo uveli nove osnove programa i sobe treba da izgledaju onako baš kako i u standardima, da je okrečeno, da je naravno da je čisto, da je higijena na nivou, ali opet sve druge vrtiće smo tokom prošlih 3 godina i sezona krečili, apsolutno sve, ali je ostao samo vrtić Lane, s tim što Bambi isto nešto završavamo sa kupatilima. Na trećem spratu postavljamo klime, još mnogo toga imamo, sređivanje dvorišta u vrtiću Lane. Prednji deo smo završili, taj glavni ulaz, mi smo asfaltirali i sredili, imamo tu igrališta i svašta nešto lepo što je dobro za decu, ali sa druge strane ovog leta sređujemo potpuno dvorište vrtića Lane, što je i bilo potrebno. Umeđu vremenu još mnogo toga imamo, ali od tih baš većih radova, znači Lane, Crvenkapa, Rumenski cvet, Bambi i Zmaj. Inače, sve to što je bilo prioriteti i velike stvari koje su dugogodišnji naši problemi, rešeni su u svim vrtićima, moram da kažem.